Dobar dan, gdje su djeca moja? Ne će se zalijepiti. Opet su nam ostavili zadatke za danas. Ne ide mi se koliko. Preselo mi je, stvarno. Prva stvar, Jovan i Fića moraju da operu teči auto. Ja. Znači, užas. Druga stvar, Tara mora da odnese Halinu sa hemijskog čišćenja. Ponesi kesu za Halinu da je ne isprljaš. Šta oni zamišljaju? Šta oni zamišljaju? Ti si sledeći, samo da ti kažem. Šta ja da radim? I moraš da ideš u veliku nabavku i ne smiješ da se švercuješ u busu, znači... Pa te moja stvar uče da se švercujem ili ne? Moraš znači kartu da kupiš i da nađeš samo spisak ti na stolu. Pa šanse po tom kartu, znači je mogućno sanje. I četvrto, Lea da opere prozore. Pa i ti nešto mi je da smo! Brate, šta mi isto da smo? Super meni! Ne razumem, ono, to rođena majka hoće da visim na prozorima. Ne, ovo je strašno. Uostalom, što se vas dvojice bre bunite? Pa ti si najviše kriv, prvi si najviše kriv i ti isto, Jovane. Ja, Jovane, pa ti si najviše kriv. Nije baš mi Tara bila svečka. Šta sam ja uradio? Ajde, ti manje kriva, to nije sve. Čuvaš! Ti piće tek da će utišati, ti si trebala da ih sačuvaš, molim lepo. Ti kao najstarija si trebala budiš i najzrelija, pa šta si uradila? Ja vas rodila, ako sam sestra, pa ja sam se trudila. Molim te, ne izigraj mi tu neku pametnicu. Tara što je izvapalila kuću! A ti ti samo praviš što šišati dedu! Cijel raspust sedimo u kući. Ti joj zarastao! Vi šišate dedu! Tebu bi da nam plati! Pa da te smeri, da vi da meni više bude. Ti si Jovane za sve kriv. Baci si to vašom u WC šolju. Ej, kao jedan nisam ga bacio, nego mi je ispao dok sam vršio nužu. Jovane, pa si ti, jesi ti toliko glup? Nazviš telefon dok ideš da piškiš, ne razumiješ? To svi rade! Pa ne radi to niko, ono još gore možeš ti... To je ona! Daj! Ma na kraju krajeva, što se raspredate bre više tu međusobno? Mi ovo moramo da uradimo, da završimo danas i to nam je što nam je, ajde. Ne znam uopšte... Ja ima da se švercujem, samo ti kažem. Sara, evo ti pokupno to, molim ti je više ovo. Ti dosta sijao, svi mi ljepe. Čini je, skupnim nosim ovo čistim, ajde. O, Jovane, znaš kako mi je muka od te ove? Znači, ona se pravi kao da je glavna ovo, najd Sara, okej, ona je još malo starija, ono, zela, ali le, klinka kao mi, a za sve nas okrivljuje. Znaš šta, uzet će joj ja telefon, pošto zbog nje nisam ni nemam telefon, pa će, nemamo što da izgubimo. Ukazali smo već, ješno tako. E, nazovi nekog lejnog druga pa da kažemo da je zaljubljen u njega. Napravit ćemo joj pakao od života. Dobra ideja, Jovane. Ima da joj se osvetimo. I ovo i ne znam. Na duom. Pojma nemo. Ajde da ga nazovemo da li propastimo život. Bravo si, ajmo. Ovo će da joj propasti život. Neće nas više nikada gnjaviti. Možda ko... Ili nas... Pravo si i to. Ne, zajedni, ko nas više, nemamo šta da izgubimo. Nemamo. Ne može da nas bije. Halo? Halo? Jovane i Fića, jeste to vi? Pa nije bitno ko je to, htela sam samo da ti kažem da se jako puno sviđaš Lei i da to ona neće da ti kaže. Ne, ma ne bre, mi smo samo drugari, ne. Neće da ti priznao, ti se njoj jako, jako sviđaš, samo to neće da ti kaže. Nema šanse, ne, ma mi smo samo prijatelji, bre, nema. Ona prosto umire za tobom. Dobro, važi. Samo nemoj da joj kaže da smo ti mi rekli, čao. Ćao. Znaš šta je one? Po meni ovo nije dovoljno, zaslužio nam mnogo gore od ovoga. Yes! Ima da ju sipamo, ona treba da čisti prozore, ima da ju sipamo... Ulje! Tačno tako! U sredstvo za čistjenje prozora! Nikad nema da ih opere, nikada! Yes! Magic things! Evo ga sredstvo! Ja idem po ulje. Tako je. Nije tu. Evo ga ovde. Brzo, ajde, ti pušim, imamo cijel tam Filipe. Redu, naravno. Imamo ulja da sipamo. Sipamo vodu. Dosta, trebalo je ulja prvo, okej. Ajde, sklonite, dajte. Ajde, evo. Uzimaj. Sad moramo malo da ne provalim da smo ovo. Jovan, ajde, daj još malo da bude, neće to ne biti ništa. Ajde. Njima da dobiju svoje le. Brate, koliko sam i ja propala, na šta sam spala, da imam danas ceo dan kućne poslove i to da brišem prozore.
Na te pole me nešto liči, moja kukuća pomoćnica sam. Pogledaj me nešto da spala. Što sredstvo ima neke mirise. Što ti hladaziram, je nao da ja. Hotel izgubljenih duša. Noćas je moja stanica. Tala sam i mir. Brate, znači ne kapiram ono ovde. Pevam bukvalno pola sata i brišem ovo. Ovo se masnije i masnije prljavije nego što je bilo. Znači znala sam da su ova sredstva za čišćenje. Tu ima neka caka za čišćenje, pa znači šta je ovo, dakle, od čega su oni masni ovako? Definitivno nisam rođena za ovo, bolje da se ja bacim na pevanje. Ne, nisam nikoga varala, ja vrožem priče na žarala. Da, idem podim mi haljinu. Jesi uzela kesu što ti piše na papiru? Uzet ću, ali mogu kako da povedem? Slušaj me, pusti sada koko, posjeći nego da je prošle, prvo uzmi kesu, napisali ću ti na papiru da uzmeš kesu, to ti je jako bitno. Dobro, uzet ću, ali mogu, molim te. Ma dobro, prošli ti koko da je kesu obavezno. Okej, hoću. Okej, ajde, ajde, možeš, ajde. Da. Ti pljuvala u ta stakla? E brate, ne, ti pljuvala u to staklo. Čekaj još malo, još ću sada dodati. Mi nešto reći s tim, gledaj, ti nisi sposobna. Sve, a brate, što se tome se obraze, ne razumem stvarno. Ja nekad dođem i popljem tvoj rad, ono dođem i popišam se bukvalo, pa ne, pa nemoj si ti takva. Pa ne pišu ti na moj rad nego po tom staklu, nego slušaj, ja odu ono nabavku. Ajde, samo napred živo bilo, no molim te, samo gledaj da se vratiš živo, dakle, i ponesi bus plus. Nema teorije, ima se švercuje, to je moja stvar. Što mi je bilo drago da te uhvati jedna kontrola, znači, ah, neće mene draga ne brinuti, da zna kako njih da slažem. Da, pametna si, ti susi pamet ovog sveta, Klopijana. Nastavi da pljuješ prozore. Evo, aj, čao. Jaj, zaboravila sam da ponesem kesu, 100 puta si mi rekla, moram da pazim da me Lea ne uhvati. Još da mi se jede slatom, pidem čaškom da ga kupim. Da nam možda da se uhvati. Ako budi mi jedna. Dodatno isprljala, kako? Ona Lea stvarno mislila da ću ja da kupujem kartu za bus, ću malo sutra, idem da se švercujem, bre, kao i uvek, to sam prosto ja. Kontrola u busu, molim vas, izvadite karte. Ah, ne, nemam kartu, šta ću sada švercovala srce? Dobar dan, molim vas, vaša karta, vaša bus plus. Ja imam mlađu sestru. Molim vas, dajte mi kartu. Nemam, zato što, molim vas kartu, otvaram čeka da očitam kartu. Izađe mi mlađi brat iz torbi, imala sam stvarno... Šta? Nijem ja mlađi brat. Nemam kartu. Ne zanima, vi mi je mlađi brat, molim vas, ne pustite vozilo. Molim vas, samo dok dođem do kuće, imam baš dve stranice. Ne pustite vozilo, daću policiju. Dobro, nemojte sam da zove policiju. Zove policiju ako nije ćete vozilo. Evo, idem, nemojte, molim vas. Nešvercujem, eto mi je kada ne slušam nikad. Majko rođena, meni su ostala kolica u autobusu. Ja ne smem kući. Pa šta sad da radim, ode bus. Ne vredi ni da trčim za njim, stvarno ne znam šta ću sad. Sva hrana, sve je ostalo u tim kolicima. Nema, ja 100 puta bi mi rekli da ponesem kesu i ja za kraju nisam ni ponela. Šta mi je trebalo da kupim sladoled, mislim? I sad vidi kolika mrlja. Tara, jesi donela haljinu? Jesam. Lea će mi ubiti i tetka. Ako šta ću sad da radim? Još šta sad on hoće životati? Halo, Saro. Halo. Bukvalno, sad su me zvali Jovan i Fiće i rekli su mi da se sviđam, Leji. Šta bi Jovan i Fiće? Ma nemam pojma, nemam pojma, šta su ti rekli, ni čemu se radi, ja sam u problemu svog života, ali vjeruj mi da sad nemam vremena za tebe uopšte. Dobro, na, kao brzo ću ti reći, neće dugo trajati, ajde ispričat ću ti. Ja ne znam nešto misliš uopšte, da se stvarno. Dobro, šta ti je, šta si tako besna? Ma nije zaljubio tebe, Lea, šta ti je, be? Ti ne, da stvarno, ajde moram da, ja stvarno ne mogu, ja sam u haosu, ja sam u užasnom problemu, u haosu sam, nemam pojma, ajde čao, moram te, ajde čao. Ajde čao. Nemoj, molim te tu, zato što stvarno mi danas ne znam šta više da radim. Ja sam toliko nagrabusila da ne znam samo šta možete tražim kući, kad je trebalo lepo sad odem pravo na aerodrom i da lepo vidim koja mi je najjeftinija karta za Francusku ili Italiju, više mi nije bitno negde idem.
Ja sam toliko sad propala da više stvarno, znači ne mogu nikome na oči. Ovaj dan je zaista, znači, odvratno, što mi se dogodilo. Hej, Saro! Nemoj ništa da me pitaš. Saro, gde su ti namirnice, brate, da su ti tu iza te ruke? Lea, služi, znam da ćeš da mi kažeš sad da sam mi 100 puta ponovila. Ali izbacio me one, bre, šugavi, bre, bus, ne mogu više s GSP-om. Ja te izbacio? I ostalo mi je sve u busu. Ja te izbacio iz... Ne znaš koliko mi je drago. Pa ja sam sad gotova! E, ne znaš koliko mi je drago što ti se to desi. Pa neću više da žvercam, ja vam iću peške, brezda! Ma, a sad kao ideš da si spovedaš, jel, tamo, pošto si kao shvatila, ne... Neću više nikad da žvercam, ali nema mi više namirnica, nema ništa. A koliko sam ti puta rekla da se više ne žvercuš? Lea, nema nijedna više namirnica! Pa, ne zanje me to, cijela kolica su mi u buzu ostala! U GSP-u su mi cijela kolica, bre! Sve je sa hrana! Sve ju tamo! Sve onaj spisa što ti mama nekada kupiš kada... Sve sam ostala u busu! Donela si nešto! Ja svega mi sve sam ostala u busu, bre! Nemo nismo mi da vidim, vidim. Samo da vidim koja nešta mi je karta! Pa što ćemo mi se da radimo? Pa ne znaš kako nema da mi kažeš mami! Hoćeš da jedeš laži marak i danas je ruči? Odreći će me se svi! Veli me molim! Neću jesti štrajkovaću glađu i obećavam. Ja ne znam. E, Lea, inače moram još nešto da ti kažem. Dobro, Jovane, par da smo uleli onoj napakostili, da smo malo osmeti dobili. Jeste. To je jedino dobro kod ovog dana. Lea, iskreno ti kažem, više me i ne interesuje, pošto ja imam previše svojih problema, ali za me Nenad, nemam pojma... Šta je bilo? Pa, neka deca su ga zvala, ja pretpostavljam Jovane Piće, ali otko znam. Nenad, kog Nenad, Ulemek? Ma Nenad Ulemek kaže, rekla mu deca da se ti njemu nešto da se on tebi sviđa nešto odavno. Šta? Ma nemam pojma, bre, neka mi prepina glava informacija. Šta? Ma pitaj njih, je stvarno ne, stvarno nemam pojma, mislim, to vjerojatno su oni. Ja ću njih da ubijem, znači, svega mi mog. Pa ubij mene uz put, molim te. E sad će oni vidjeti, pošto su meni, oni mislili da napakoste, sad ću ja njima. Koje majmunčine, ja se ovako peru u kola. A da, tako se peru u kola, sad ću vidjeti. Malo pre, šta radite vas dvojica? Da se tako peru kola? Pa sad ste ga ugasili! Ne, to moj život više nema smisla. Ubiću ih. Ubiću ih sve pomalo. Neće kukla ubiti.